Gospodine Aleksiću, sad ću malo se šalimo, ozbiljna je situacija, prošao je voz, kad prolaze vozovi, Radnički daje golove, tad je dobro. Šalu na stranu, utakmica broj 5, rekao bih, jedan rival za poštovanje, ali rival koji može tamo da se savlada. Vidim, atmosfera veoma dobra na treningu, tu su i članovi rukovodstva, tako da pretpostavljam svi zajedno kujete, pravite plan za Tabane. Utakmica koja može mnogo da nam donese na rehabilitaciji posle ove koje smo igrali nerešeno protiv Radana. Svakako nas je ta utakmica dobro uzdrmala, kako na psihičkom planu, tako i u onim nekim razmišljenjima gde smo, šta možemo. Međutim, sve te ekipe koje su sada trenutno ispred nas prošle su jedan lakši deo, ispostavilo se lakši deo svog rasporeda. Mi prolazimo jedan možda teži deo, nama tek takve utakmice dolaze, ali je mnogo važno da u ovoj utakmici dobro prođemo da bismo mogli da zauzemo dobru poziciju za onda onaj lakši deo, da tako kažem, lakši deo žreba gde ćemo se ponovo priključiti, nadam se, i samom vrhu. Vidim, Nemanja Mančić, lekari su kraj njega, samo je on van stroja, čini mi se da su svi ostali tu. Samo on, imamo Davidovića danas na treningu povređenog, izašao je pre nešto manje od pola sata. Mislim da se radi o udarcu koji će biti saniran sigurno do sutra, tako da će biti svi spremni, a koja će to biti startna postava, to ćemo razmišljati još i danas i sutra, pa boga mi do pred samu utakmicu. O tome vas neću pitati, da. Pretpostavljam će biti eventualno nekih izmena, ali to je isključio vaša stvar. Protivnik? Protivnik koji je odigrao jednu dobru utakmicu na strani protiv Sinđelića, ali isto tako odigrao jednu utakmicu na svom terenu, izgubio Dinama iz Vranja, znajući i tu ekipu Dinama i imajući informacije o samoj ekipi Tabana, rekao bih da mi možemo da iskoristimo upravo ono što je iskoristio i Dinamo, kojih je praktično na određeni način dobio, poveo 2-0, nešto se mučio posle da to bude 2-1. Ekipa koja ima kvalitetne igrače, to je filijala Jagodine, filijala superligaše, kakvi god igrači dolazili iz Jagodine, to je za poštovanje. Međutim, imali su i oni velike izmene u igračkom kadru, mnogi su ih napustili, mnogi su došli kod njih, tako da se nadam da još uvek to nije onako ukomponovano kako će verovatno i kod njih biti, i prilika nam je da probamo da iskoristimo to.